Šnitri moji, ako želite da kupim ovaj Star Power sutra u 9 sati ujutru da izađe video sa tim Star Powerom, idemo brzo u sat vremena 10.000 lajkova, širite ga s prijateljima, znači brzo da izgrmimo. Ja ću gledati video prvih sat vremena, ako stvarno budemo 10.000 lajkova, odmah ću ga ići kupit i snimit ću video taj. Pozdrav Šnitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tako da imam izazov za vas, a to je da u roku 3 sekunde zaštitate like, subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo vidjeti ko će to uspjeti, ajde sad. 3, 2, 1. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam i nekom od vas ću Šnitri moji ostaviti srce na komentaru. Nećemo puno dulji, zapratite me na Instagramu jer moći ćete vidjeti svašta nešto i idemo tamo do 100.000, znači grmimo, idemo pokidati Šnitri moji ovu sedu, znači grmimo. Nećemo puno duljiti, idemo vidjeti taj novi skin, otkriću vam sve koliko dođe i kojeg dana će nam doći u šopu. Mada to ste mogli vidjeti već i sami u šopu, ali nema veze, ja ću vam sve to otkriti, a mi idemo vidjeti, logično. Uglavnom, evo nas u videu, ovako će Šnitri moji Genie izgledati, znači najjači skin. Ako želite da to kupim, ovaj video mora imati minimalno, ali minimalno 20.000 lajkova. Ako želite da kupim ovaj skin, iskreno, meni je prebrutalan, izgleda mi ko Aladin neki, ali da, sve ide u stilu ove Tarac Bizar, tako da prebrutalno, prebrutalno. Pogledajte kakve efekte ima, znači Frajer ima efekte, znači nešto u plavo iz ruke, nema pojma, neke mađije baca, nema. Au, Basica, vidi Basica kako je lijep. Au, gledajte kako se lijepo rasprši. Tik. Dobro, da vidimo ultu, jel ima drugči ultu, da vidimo ultu. Moramo vidjeti ultu, ulta je sigurno neka plavkasta, isto koji Basic. Ali ajmo vidjeti, hoće bossa pulet na se. Nije, neko je... What? Sandstorm, znači neka, ima veze sa pjeskom, znači neka pješćana ulta mu je. Pre dobro, oni su pomišljali tu svašta nešto. Ala gadgeta isto. Ala gadget. Vidi ovo. Aj joj, sad je fula, pa jao, šta si to fula legenda moja, znači nis treba, nis treba. Nitri moji, pišite mi od 1 do 10 koliko vam se sviđa ovaj skin, znači pišite mi sve detalje. Znači meni se najviše sviđa što su bacili plavi efekt što ima na rukama, je brutalan, realno brutalno je ovo. Ulta mi se najviše sviđa od svega, znači ulta je najjača. Sad ćemo vidjeti kako to izgleda u gameu, Šnitri moji, pa onda ćemo se baciti na gameove sa Genijem da kad se zaigra. Pa ću vam ja pokazati kako se igra Genija, ne ovaj tu me šta radi, ej, baby. Miša maloga, taladi, gledajte ultu. Znači ako nije pre, ulta je preljepa, realno ulta kida. Ovaj skin moram imat, znači ovaj moram, tako da zašnitajte, molim vas, 20.000 lajkova da ga kupim, nemojte nikad. Hajde uzmi to, ma dje, ma šta radi čovječe, vidi ga. Mmm, aj Miša ti malo ga vidi. Au. Znači njega botovi ubijaju, Šnitri moji, šta da ja kažem, šta da kažem. Koju poruku porati, znači poslati. Au. Ne, ne, pre, da je skin prelijep, realno ovo kida, ovo je kidalica na maks. I baš je predobar, baš je predobar. Vidi, vidi, vidi. Al Basic, gledajte kak se lijepo Basic rasprši, znači. A ulti neće ni pričat, ja bi samo ulto, ja bi samo ulto. Al da, uglavnom, vidili smo kak izgleda Genie Šnitri moji. A sad je vrijeme da vam kažem koliko će zapravo koštat. Ajde pišite dolje u komentaru šta mislite koliko će koštati ovaj skin. Ajde, dajem vam 10 sekundi vremena, imate 10 sekundi. Dobro, pišite vi samo. Imate još 5 sekundi, znači 5, 4, 3, 2, 1. A ko je uspio, nek je uspio, a ja ću vam reći sad, slušaj. Ako si napisao 150 gemova, onda si pogodio. Ako si napisao sve ostalo, nis pogodio, ima logike, ima logike. Uglavnom, Šnitri moji, 150 gemova će doći. I 10.6. nam dolazi, što znači za nekih 7 dana, tako nešto otprilike nam dolazi. Nadam se da ste hajpani za novog brolera koji nam uskoro dolazi. Jakov, moj mlađi brat, će otvarati kutije, maksat ćemo ga zajedno. Znači, pokušat ćemo dobiti Star Power i geže za njega, znači za Nanija. A i kupit ćemo brda gemova. Tako da spremite se za taj video, Šnitri moji, to ja mislim u petak ako se ne varam. Uglavnom, a sad se bacamo malo u gameove. Evo na Šnitri moji u samom Brawl Starsu, kao što možete vidjeti, jučer sam osvojio, točnije nisam osvojio, nego mi je bio u šopu za 1000 golda gadget za Gale-a i pojavio mi se sad Star Power. Ja ne mogu vjerovat, Šnitri moji, ja sam šokiran. Ali,
Ako želite stvarno, lajkite ovaj video da do 10.000 lajkova. Ja ću gledati video prvih sat vremena. Ako stvarno budemo 10.000 lajkova, odmah ću ga ići kupit i snimit ću video taj. I sutra ujutro ćete vidjeti u 9 sati ujutro jedan prijatelj video kako kad se igra Gela. A danas, nitri moji, danas igramo malo sa Džinijem. Znači da se pripremimo, jer ja znam da bude ovaj video ima 20.000 lajkova. Ja znam, 100% sam siguran, tako da... Igrat ćemo, razumijete mi, igrat ćemo ovaj Siege. Probat ćemo malo Siege zaigrat na 625 trofeja. Ja sam, mislim da sam bio na 600 i nešto, pa me bacilo u 625. Uglavnom nemam pojma, ali sad ćemo pokidat. Nemam nijedan skin za Džinija, volio bi, tak da lajkajte video, mislim to puno znači, štitri moji, vi meni dajte ogromnu podršku. A u šta rade ovi? Ovaj neće coin doći bliže meni. Ja budala sve pokupim. Dej, Derile pokupi. Konj jedan mali. Dobro, oni će vjerovatno ovo dobiti. Ja moram samo paziti, čuvati ultu cijelo vrijeme. Da bossa mogu pulat. Dobro, dobili smo ultu. Dobro. Ne, ovaj bi mogu ultat. Da, okej, nema veze. Ja ću sada otići u čošak brzo i da pulam bossa. Dobro. Dobro, čekaj, oće njih. Oće njih. Oće njih. Oće njih ubiti ovaj. Ma, gdje bež? Uš, ti tri moji, oni danas ispušali. Nisam uopće obraćao pozornost, ali nema veze. Idemo se baciti u neki drugi game, mi ćemo stvarno pobjediti. Koji se jak konje. Sad sam uzem Brawl Ball, ne znam ni di sam ni šta sam. Ali uglavnom znamo da... da su oni AFK, što mi se jak sviđa. Sviđa mi se, sviđa mi se. Dobro. Jao, što nisam iskoristio svoj gadget, nego njemu dao. Jao, on će zabit gol. Dobro, dobro, neće. Oh, nice. Dobre, mada, mi smo in the problems. Dobro. Ja njemu još pomognem, štitri moj, ja njega pulam na nas. Ne, htio sam ispast. Ali ja konj. Dobro. Okej, ja ću njega pulet. Dobro. Dobro. Mi smo brutalno smo jaki. Ček, on bi, ako će ultat, ja ću ga gadgetat. Pogura sam loptu. Ja se to lagano riješio, šnitri moji. Evo ovog smrada. Znači, najjači džini ikad. Znači, nikad niste vidjeli jačeg džinija. Najjači džini na Balkanu, šnitri moji, zovite me. Ma zovite me, samo zove, ona mene zove. Ajde, de. De. Ja ću gurnu ću. Ti tri moji. Brock se ulta, točni gadgeta, ja si gadgeta, mi samo smo ih pogurali. Ovo je bilo brutalno, moramo zaigrati još jedan game, jer ovo je prezakon, realno. Okej, sada se nadam. Sada ja imam AFK-era, ali nema veze. Zašto sam auto ima, nemojte ništa pitat. Zato što još uvijek se navikavam na iPad. Ovo je lik fakat AFK. O, dobre. Dobre. Ne, trebao sam ja. Ček, idem ja. Dobro. Dobro. Ovoga ću ja pulat. I da ovaj može, ne, basic da mu puknem. To, puknuo sam mu jedan basic, tako da smo jako blizu nove ulte. E sada, morat ćemo paziti jer ovaj će vjerovatno ultat. Tako da ćemo ga pulet. Čekat ću ga. Dobro, malo sam... Ne, nisam gadget iskoristio. Ne, štitri moji, slučajno sam ga pulo. Kako sam lud. Baš sam lud. Luda za tobom. Dobro, ne znam šta sam napravio. Dobro, čekaj, kace. Idemo. Bace loptu. Dobro, šta se dešava, oće kace pogoditi ovoga. Jesam ga ja pogodio, ali ovaj će mene, čovječe, ovaj kad te manjem pukne po čelu, znači nije ti dobro. Nije ti dobro, zovu ti hitno. Hitnu ti zovu, eto, to se desi. Ne. Pazi, lijevi čošak. Još ti tri boj, ovaj fulo je. Ja ovaj će mu...
Neću ništa komentirati, neću ništa komentirati, ja sam jednu grešku napravio i odmah se tu poremetilo sve, ali nema veze, šnitri moji. Uglavnom, ja se nadam da ste uživali u ovom videu i nadam se da ste hajpani za novog brawlera, za sve ove brutalne skinove koje nam dolaze u Brawl Starsu, jer ja sam full hajpan. Uglavnom, nadam se da ste uživali, mi se vidimo u sljedećemu, do tada znate i sami, veliki, veliki, sutra u 9 sati ujutro video, pozdrav!